Rimel London predstavlja Vaši domaćini Nevena Madžarević i Vladimir Đorđević vode vas kroz bulevar B92. Od juče smo drugačiji. Ma da, do sad smo bili isti, a Od sad smo drugačiji. Totalno drugačiji. To je ko pesma Vještica, tako? Vladimire, kako se slabo pališ. Jeste. Znači, za večeras će ti biti potreban mozak. Čekaj, jesu Vještice? Da, valjda. Ne, pozajmili. Pozajmili smo. Autorska prava poštujemo, naravno. Naravno da mi poštujemo autorska prava. Znači, da, mi smo totalno drugačiji od drugih, a tek koliko je naša večerašnja gošća drugačija od svih ostalih, to ćete vidjeti. Mada ima jedna osoba koja posljednjih meseci uporno pokušava da bude kao ona, kao naša gošća. Nekada je pođe za rukom, ali o svemu tome za koji... Govoriš o meni? Ne, pričam o gošći, ženski rod. Vladimire, rekla sam ti... 21. vek je rodna ravnopravnost, svi smo isti, izvini. Pošteno. Dobro, rekla sam ti, znači imaš sada jedno 15 sekundi da se sabereš i onda puna koncentracija. Evo, za 15 sekundi se ponovo vraćamo. Uzbuđenje raste. Ovako je bilo prošli put. Nisam znala ni kako se vi zovete, moram da priznam. I onda sam... Svakog dana čovjek nauči nešto. Naučila sam, mada i dalje... A mi znali koji nosiš veš? Sad smo naučili. A kako li će biti večeras? Pa saznaćete za koji sekund. Vladimire, drugi put. Ja sam prvo pomislio Ivan Tomić da je gošća. Sačuvaj me Bože. Ne. Znači, prvi put i ćorava koka ubode po kojoj zrnu, ali drugi put sad ne znam kako ćeš se izvući. Sad je vreme za i naša treća koka, Nevena Madžarević ubode zrno, dakle i više nego jasno. Gošća, voditeljka bulara B92 večeras je Jelena Karleuša. Koja će se ušetati u naš studio. Dobroveče. Dobroveče. Evo sad je došla obučena, razliku od prošlog kad je došla... Čekaj da vidim. Anfas, pa boga mi, znaš šta... Čekaj malo podaju. Pa vidite već intimiziranje, Ne, to je dobroveče, džentlmenstvo. zdravo. To što vi mladi ne znate, to je džentlmenstvo. I došla je obučena, Bogu hvala. Ne, došla obučena. Za razliku od tebe, ti si... Da ne shvatiš pogrešno, prošli put sam sama rekla da ispod onog crnog kaputića nemam ništa. Ne, nadokladila sam. Vidite, pa ja nisam imala šta... Ja sam konzervativan. Da. Znaš šta, prošli put videli smo, si se upoznala sa Ivanom i Vladimirom, nisi znala njihov ime, ali ja treba da se predstavljam ili si nas umeđu vremenu savladala? Milojka. Milojka, znam da nisi Milojka, znam da si Nevena i znam da si jako prijatna i slatka, ljubazna i kada gledam, a vrlo često gledam ove emisije. Morate biti, izvini, šta koristiš? Molim te, daj mi, treba će mi za vođenje emisije. Jelena je iskusna, ona dobro procenjuje ljude. Vidiš kako me je procenila odmah. Kada je reč o ženama, ja znam da su žene moja ciljna grupa i ja sa ženama imam najbolju komunikaciju. Sa muškarcima i ne baš toliko, ali negde kao slabiji pol, oni moraju da budu shvaćeni u pravi način, da im se oprosti. Uvredila te? Ne, nije uvredila. Poštovni gledalci, draga deco. Moraš sada da odbraniš svoj pol, shvataš. Ovo sad što ste čuli, to je rezultat te rodne ravnopravnosti koja nam je, dragi muškarci, nametnuta. Kao džentlmen ću prećutati. Ja bih morala da kažem da sam ja džentlmen u ovom slučaju, zato što dolazim već drugi put u emisiju kod čoveka koji me stvarno onako na jedan, ajde da kažem, razapinje, ali... Kad su se lavovi okrenuli za lavežu? Ali Jelena, gledaj to ovako, onaj pas koji laje, ne ujeda, to smo valjda apsolvirali, zar ne? A ko je pas ja sam? Ne, šalim se. Ne, molim vas, da. Ovo će biti jedna prijatna i zabavna emisija. Evo, počet ćemo se u prijatno i zabavnom temu. Dakle, u voljenom Srbiji sve nam je sporno. Sve je sporno. Evo, lepo smo počeli. Tako i diplome ljudi koji nam vode državu, pogotovo jedna. Dobro, 2, 3. To da su naši političari lažirali diplome, magistrature, doktorate, nije neka vest, ali da to radi i Slovenci, tako mladija Slovenka. Prepošteni Slovenci. Zamislite, slovenačka ministarka obrazovanja Klaudija Merkež lažirala je svoju magistraturu. Izgleda da su nas Slovenci malo ponašali, ipak smo nešto uspjeli da im oturimo. Džaba njima sve ono kada imitiraju nas. Dakle, ko nam je kriv kada nismo zaštitili lažne diplome i patentirali kao srpski izvozni proizvod?
Ministarka obrazovanja Klaudija Merkež sklona je skandalima. Ovoga puta u žižu javnosti dospela je jer je falsifikovala svoju magistraturu. Da se ovo dogodilo u Srbiji, nikakav problem, stanje regularno. Ali u Sloveniji, to je već skandal. Slovenci su uvek zvučali kao nadljudi. Znate, da su oni perfektni, savršeni, bezgrešni, da ništa ne može kod njih loše da se desi. Neko zlonameran može da kaže da se to desilo u Sloveniji jer preko 10.000 Slovenaca dolazi u Beograd i u Srbiju za Novu godinu, pa smo ih mi kao iskvarili i pokvarili. Tako reći, Slovenci su nas iskopirali. Počeli smo da izvozimo lažne diplome. Mislim da Srbija treba neke druge stvari da izvozi, ne lažne diplome. Trebalo bi da ih imamo. Izvozili smo jabuke i to smo falsifikovali i više ih niko neće. Dakle, nemamo šta. Patentirat ćemo plagijat diplome. I onako nam lažiranje ide od ruke. Izvođač radova? Ja bih recimo stavio zgradu rektorata, jer oni su ti koji treba da brane, oni su ti koji treba da oforme komisije, oni su ti koji treba da kažu ovo je plagijat ili nije plagijat. Za stvaranje ovog brenda najzaslužniji su ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, gradonačelnik Beograda Siniša Mali i predsednik opštine Novi Beograd Aleksandar Šapić. Istina, bar pred sudom, svi su odbranili svoje diplome. A nas muči drugi problem. Za koga da se odlučimo da bude zaštitno lice lažnih diploma? Možda bi mogli da napravimo od trojice zaštitni znak, znate, da im stavimo onako sličice i nekoliko praznih mesta, jer sigurno će u budućnosti biti još takvih slučajeva. Očigledno da je ministar unutrašnjih poslova, pošto je u hijerarhiji najviša funkcija, bio i najviše na udaru. Onda dođe gradonačelnik Beograda, a onda najsitnija riba je predsjednik opštine. Kogod da bude zaštitno lice, diplome će ići kao alo. Izvoz nam dobro ide. Krenuli smo od bivše Juge, pa ćemo videti. Od Vardara pa do Triglava, od Đerdapa pa do Jadrana. Iskreno, da li ovo sveto trojstvo može stoji na naše patentu lažne diplome? Mali, manji i krupni. Evo ja se, da se ne bi oni posvađali između sebe, evo ja se prijavljujem da ja budem zaštitno lice lažnih diploma. Ako mi neko kaže gde to može da se kupi... Ti bi rado kupila? Ja bi vrlo rado kupila, zato što sam ja jedina crna ovca u mojoj familiji akademskih građana. A zato nosiš crnini. Izvini, a na estradi tu su isto sve akademski građani? Pa moram da stanem u zaštitu, onako u odbranu estradnih radnika, pa da kažem da ima i tekako obrazovnih, pa čak i sa 2 fakulteta, pa čak i profesora, doktora, ne biste verovali. Ali uglavnom oni koji su najuspešniji nisu baš... Ne su školovali, da. Ne su školovali. Da, ili misliš da bi ovo moglo da bude uspešni proizvod? U stvari, šta bi to bio najbolji izvozni proizvod Srbije? Na primjer, imamo sportiste, imamo tebe, pa ti Kim Kardashian bi, na primjer... Pa ona ne bi bila, ona je više za uvoz. Da, imamo sada posljednje vreme da haški osuđenici nam se dolaze, vraćaju. Mislim da tu možemo, pogotovo jedan, da? Jel bi mislila da... Mislim, jedan, znaš na koga mislimo? Jedan jedinstveni haški, permanentni haški. Ja, mislim, šta misliš na njegovom povratku? Naravno da govorimo o Vojislavu Šešelju. Imala si skoro, ne skoro, mislim, pre mesec dana klinč sa njim na Twitteru. Pa, morala sam da reagujem na reči koje su bruka i sramota uopšte da se objave u javnom mnjenju, da se dopuste da stanemo u odbranu pokojnog premijera Zorana Đinđića i rekla sam da, ali ne bi to ponavljala, pošto su mi pretili posle toga smrću. Da, možda malo preteran taj tweet, svako ko ima Twitter. I ko me prati zna, ali možda je preterano, ali negde je istina, ta surova istina, kad se kaže onako kako zvuči preterano, ali je to prosto tako. Kada bi se ja pitala, kada bi me pitali, kao što me ne pitaju, ja bi ga
kao što ga nismo tražili nazad, tako bi ga isto tako po kratkom postupku vratila nazad. Mislim, čekaj, da bi ga hapsila, misliš, bukvalno bi tražila da se uhapsi, pošto on se dobro neće predati, to je jasno, to je čovjek rekao, pošteno rekao. Šta god mislio njemu, čovjek rekao, ja se neću predati. I premijer je rekao da neće biti spektakularno hapšenja. Pa kako onda? Čeć ga pecaju, šta će da radi? Mislim da premijer ne treba da se bavi uopšte tim stvarima, on ima mnogo ozbiljnije. Ne treba uopšte Šešelju da se pridaje neka važnost. Mislim da premijer treba da se bavi svojim ozbiljnim temama. Ova država je ozbiljna država i ima svoje institucije koje treba da se bave po kratkom postupku hapšenjem i pakovanjem i slanjem permanentno haškog optuženika. Ja moram da postavim. Ti si rekla, ova država je ozbiljna država. Ja smatram da... Ne, kada se puno puta ponovi... Neko će da poveruje, šta? Ajde da verujemo. Čekaj ovako, sad će krenuti reklame poštene gledalci, a ti ću napisati telefon tog čoveka, okej? Molim te, treba mi to. To mi treba. Pa to, zbog čega ti misliš da ova zemlja je ozbiljna zemlja? Ti nešto koristiš sigurno. To ne može tek tako, izvini. Biće malo u ovoj ozbiljnoj zemlji i u ovoj ozbiljnoj emisiji biće i ozbiljnih tema u nastavku. Evo kojih. Konačno vas upoznajemo sa profesijom budućnosti. Ovih internet su ostavio komentari. To ne postoji. Kako ne postoji? Ma ne postoji, nema šanse. Kada ih Putin ima, naravno da postoje. Tu je gospodin Monopol ušao na sastanak i ništa nije govorio. Dobro, a šta se desilo posle? I kad je pokazao prst na Srbiju, znali smo da, moramo da odradimo Monopol Srbije. Zašto glumci vole da budu TV voditelji? Nije to neko ko je završio ekonomiju pa ga zovu da operiše. I dalje ste u Gularu B92, kako god. Ali nisi rekao ko je sa nama. Pa zar mora da kaže? Pa moramo da kaže. Molim kameru da pokaže ko je sa nama, ako ste zaboravili. Jelena Karleuša osoba koja tvrdi da živimo u ozbiljnoj državi. Zapamtite ovo ime. A ti si tražio ime... Ime čoveka koji te usadio u glavu, znači nešto ti je dao... Pomoću nekih supstanci. A ne misliš na našeg premijera? Ne mislim, ja ne mislim na nikog od našeg političara i mnogo se lepo osjećam, kao i vi poštovni gledalci. Međutim, kako god kod nas, tako i u svetu, na primjeru ukoliko ste mislili da samo mi imamo botove, grešite. Ima ih i Putin. Doduše je sigurno imao i dosta bolju platu nego domaći botovi, logično. A ona je iznosila oko $700. Putinov bot je radio po 12 sati dnevno i njegovi komentari morali su biti smisleni, kako dugački, različiti, ili tako, Nevena? Da, bogati, da. Nisu se kovi naši, na primjer, svodili na svaka čast, pa onda dopisati ime po želji. Na spisku zvaničnih zanimanja njih nema, ali ovaj unosan posao sve je poznatiji – bot. Treba da se kreće dezorijentisano, da se vrti u prostoru oko svoje ose, da ne zna baš gde će da ide, da ne zna gde su dobri štekovi po gradu i onda može da bude jedan izuzetno kvalitetan bot. Ali to nisu botovi o kojima mi pričamo. Ovi su u Counter-Strike-u. Mi pričamo o botovima i njihovim komentarima na internetu. Ovih internet su ostavili komentari. Kako će tome da pričam? Pa to ne postoji. Kako ne postoji? Ma ne postoji, nema šanse da postoje botovi. Vidim da si ti možda bot. Ček, moram nosim komentar jedan. Nije poznato da li kod nas postoji prijemni ispit. Ipak, kada bi se ovaj posao našao u oglasu, zvučao bi kao: posao iz snova. Nema fiksnog radnog vremena. Obavljajte posao iz svoje kuće. Nije neophodno znanje stranih jezika. U stvari, znanje bilo kog jezika. Pravopis i gramatika nisu neophodni, čak nisu ni poželjni. Apsolutno je u pravu za svaku reč što je izgovorio Vulin. U pravu je Vulin. Samo moram da primetim da se aktivirao. Ide rekonstrukcija vlade. Vulin je apsolutno u pravu. Vulin je u pravu. Ali ako vam je dosta toga da se krijete iza kompjutera, postoji i opcija za vas. Pa mene bi čisto interesovalo ko finansira te nevladine organizacije i ovakve skupove na kraju. Verujem da su to te kvazi nevladine organizacije, Mišković i tako dalje. E pa svaka čast botovi. U svakom slučaju, znamo ko ovo ne bi mogao da bude.
Jelena, budimo sad iskreni, koliko ti imaš botova ili si ti sam svoj bot? Koliko njih su ti na plati, što bi se reklo? Ili si na dođem ti sve jedno, kako već ti to reguliš? Pa mi možemo armiju mojih fanova nazvati mojim botovima, pošto su oni, doduše nisu na plati, ali su na jednoj vrsti dopinga. Kako ih dopinguješ, izvini? Pa, mojih tweetova, mojih update-ova, moje muzike, mojih slika i tako dalje. I oni to rade za mene, ali moram da kažem da kad je reč o ovim stranačkim botovima, da stajem na stranu uvek oni koji su bolje organizovani. Ovo je 21. vek i moram da priznam da su botovi, sudeći po meni i po napadu na mene, SNS-a masovni, jako organizovani i da idu u korak sa vremenom. I prosto mi je žao što, na primjer, neke druge stranke nisu tako dobro organizovane. Tako da sam ja čak bila u prilici da izjavim ljubav njima, da ne bili me na neki način ostavili na miru. Ali ne daju se botovi, oni šta dobiju tamo na onom pisamcetu. Mi prvo moramo da pojasnimo za sve one koji možda i dalje ne znaju šta su botovi. To su armije ljudi koje sede za svojim računarima i pišu uglavnom pohvalne komentare na... Imaju dvojako im se taj posao vodi, da ili hvale ili da krvnički napadaju one koji nisu. Ono koji treba, da. Da, ali to rade onako na jako primitivan i ružan način, tako da oni moraju da budu jako sposobni da s jedne strane pokazuju ljubav, s druge strane da ozbiljno vređaju i mislim da je to onako full time job. Full time, da, vidiš i ovi Putinovi rade po 12 sati. Najbolje bi bilo da su to bipolarne ličnosti. Znači, znaš, ono manično depresiv. Kad sam depresivan, onda tražim, dajte mi ono što treba da hejtujem, znaš, ono, daj mi, na primjer, Karleušu, nju ću da hejtujem, a, na primjer, kad sam u maničnoj fazi, daj mi Vulina, njega ću da... Ali što ti govori o organizaciji? To znači da je jedna, na primjer, stranka dobro organizovana i razume nove, moderne tekovine 21. veka. I kako se dobijaju politički ratovi u 21. veku? Upravo na internetu. Na socijalnim mrežama. Pa dobro, vi ostale stranke, ko vam je kriv? Što se niste tako lepo organizovali? Dobro, ajde, budemo iskreni, ti se ne libiš da komentariš političku situaciju na društvenim mrežama. Recimo, sad ti dođe tvoje kolega... Moram da ti ispravim, ne samo na društvenim mrežama, nego i u političkim emisijama, političkim nedeljnicima. Ljudi vole da čuju mišljenje jedne, kako si prošli put rekao, plavuše. Izvini, u kojim političkim emisijama? Pa one koje su vam skinute sa programa nekad bile. Da, na primjer. Zato su i skinute s programa. Šalim staro, nisu... Zato što sam ja bila, pa da. Verovatno. Bravo. Obećala sam sama sebi, neću odgovarati i reagovati na tvoje provokacije. Jelena, šta je ovo? Šta je to? Ti stvarno mora, ti si tog čovjeka ću ja zvati što ti dao, okej, to nije to. Tableticu za voleti sreće. Tako boli mi glava i tu. Ja mislio, znaš, to nešto... Znaš šta, ja sam ušla, ti si mi poljubio ruku, ti si pokazao čitavom svetu da si ti u stvari sve ono kontra od onog što ljudi misle o tebi i sada ja radim na tvom pozitivnom imidžu da ljudi... Zašto? Pa ljudi ne misle lepo o tebe, misle... Sjajno! Samo nek misle o meni. Lepo je ružno, meni je potpuno sve jedno. Pa, veruj mi da će sada i da te sanje. Lepše kad te vole. Evo ovako, čekaj, ajde vratimo se na tvoju komentaricu političku. Recimo, dođe tvoja koleginica iz Mozambika i pita, recimo, kakva je ovo Srbija, kakva je ovo zemlja? Šta bi ti rekla? Ajde, tvoje 3 rečenice. Evo, ja sam imala priliku da... Politički govorimo. Pa imala sam priliku, svi mi koji na neki način komuniciramo sa nekim svetskim medijima, na neki način moramo i da budemo glasnogovornici svoje zemlje, ambasadori. Imala sam priliku da dajem intervjue za stvarno velike svetske medije, US Weekly, Daily Mail i tako neke... Sve zahvaljujući Kim Kardashian, da? Pa, zahvaljujući njenom izgledu, da. Na kom si ti poradila? Pa ja sam poradila na svom izgledu, a ona je poradila na svom. I ja sam o mojoj zemlji govorila stvarno sve najljepše, šta ja iskreno mislim, kako ja živim u ovoj zemlji i kroz šta ja prolazim. Ostavila sam za neki drugi put, ne moraju stranci baš sve da znaju, baš istinu. Ajde da ih lažemo malo, ajde da govorimo da ovde stvarno cvetaju ruže. Vidiš, i o tebi tako priča, verovatno lepo, shvataš. 100%. Možda i SPS. Možda i kod Vulina. Kod Vulina! Vidiš, ništa njega nije prokomentarisala. Da, nisi prokomentarisala Vuline koji priča sa celoncima. Molim te. Jesi li kad priča? Vidiš, o Vulinu sve najlepše i dalje ćuti.
Vulin je tvoj bot, priznaj. Ili ti si Vulinov bot. Ko je tu kod vas? Ja moram da priznam da ja još nisam u svojim razmišljanjima došla do Vulina. Do Vulina, nekako krećemo od vrha piramide. Izvini, on je odmah tamo gdje je Vučić, tu i Vulin. Nisam znala. Pa s kim igra Vučić šah? Sa tobom, sa mnom, s Nevenom? Sa Vulinom. Kako ti znaš s kim on igra šah? Ne, on igra tamo u gerontološkom centru. A ne, to je namešteno. Sa Vulinom igra brzo potez. Vulin ga razigrava. Da, Vulin ga trenira. Ne znam što vam je Vulin na tapetu. A inače, ko su ti omiljeni, na primjer, evo, političari na vlasti? Na vlasti? Da. Pored Ivice Dačića. Oni koji su na poziciji, šalim se. Nisi valjda luda da ne voliš one koji su na poziciji, a da voliš ove koji su na opoziciji? Ne, pa ja sam negde večita opozicija, ali imam favorite. I koje? Pa broj 1, čovek kome moram svaki put da izjavim ljubav i da pokažem svo poštovanje koje gajim, a to je... Ime. Čeda. Pa Jelena, da je to. Ali čekaj, to je za početak. To je večna ljubav. To je večna ljubav i večna privrženost. Pa dobro, to je prva ljubav zaborava. Nema li to u jednom trenutku je prevaziđeš? Zar nije to tako? To su tinejdžerske bubuljice koje si prerasla. Ideš sad kad ozbiljni likovi. Sad si zrelija, valjda. Sad trebaš nešto drugo. Oni ljudi koji se meni dopadaju u svakom smislu i političkom i kao ljudi, ovako kao likovi, uglavnom odlučila sam da ne govorim o tome javno jer koga ja podržim, proće baš dobro. Bog da te Jelena voli. Tebe zavolela. Osjećam migrenu, osjećam, potpuno se loše osjećam. Jelena, izađi iz mene. Sad ćete skijati iz emisije, Čede su iz parlamenta. Nisam ja baš toliko negativna, zato što preko 1.200.000-300.000 mojih fanova, ako volim, ja voleći oni. Tako da nije baš ni tako loše da ja nekog hvalim. Čedu se voliš. Ajde sad s vlasti, nemoj vlasti izbeglaš. To je opozicija. To su nepostojeći političari, tako reći. To su botovi. U političkom životu permanentni čovek u vlasti je, na primjer, Ivica, koji je uvek meni bio jako, jako simpatičan. I nama, reci Vladimir, mi smo proslavili Novu godinu sa njim. Sa Ivicom, zato je krenulo tako kako je krenulo. Vrhunski pevač. Vrhunski intelektualac. Što ga ne dođe na neku ploču ti goste? Pa mislim da je on sad trenutno na strani postoji Partizan i Zvezda, on je mislim trenutno u Partizanu, kada pređe na Zvezdu, onda ima dve... I na estradi postoji opozicija i pozicija, on je trenutno na strani pozicije, ali mislim da ćemo ga prevesti u opoziciju. Ja već vidim sve više i više sličnosti. Viš sad je pohvalila Partizan, ti znaš za Partizan. Ne, nisam pohvalila Partizan, a futbol me apsolutno ne interesuje u životu, niti pratim, niti gledam. To je uspjeh. Apsolutno nema nikakve veze. Dopadaju mi se, na primjer, i Vučić i Pajtić. Sušta suprotnost. I crno i belo. Da, pa ne bih rekla da je crno i belo. Izvidi, ali ne možeš, možda i možeš u ovoj zemlji, možda 2 stolice sediš. Izvidi, molim te. Opredeli se, ko ti je malo draž? Znaš ono, ko ti je draški? Gde bi prevagnulo? Vučić, Pajtić. Po čemu cenim? Po kako ko izgleda? To Nevena, znači to si ko Nevena. To sam ja na tom nivou. Ti si ipak jedna zrelija političko biće i ti verovatno razmišljaš i o njihovim stavovima, programi stranke. Ali da ne pomenem Čedu, da opet ne pomenem Čedu. Tak Čedu, ave, pusti, Čeda više nije politika. Čeda je Čeda. Ajde ovako da komentarisat ću kao prava plavuša i žena, a žene se pale na moć. Moć je najveći afrodizijak. Ajde da kažemo a žene vole visoke muškarce. Ajde tako. Bože, gde ovo vodi dalje? Čekaj bre, čuti, dobro je, čuti. Nastavi dalje, odlično si krenula. Znači od Vučić. Da dođemo do Čede. Aha. Ne, od Vučić Pajtić. A tebi se sviđa Vučić, priznam. Malo po Vučić. Pa što za ne? Inače, njegovo ime ne sme da se izgovara. Naravno, da. Ove emisiji? Da, reci, ko je? Aleksandar Vučić. Dakle, Aleksandar Vučić, Aleksandar. Čovjek ima 2 metra, najmoćniji je čovjek u državi, ima tu harizmu ala Putin, samo bolja verzija, mislim da to... Ja ne gledam u političkoj. Od Putina 2 putića vode. Prvo to nauči. A sa druge strane, jako mi se dopada način razmišljanja i politike koju vodi Bojan Pajtić.
Dobro, ovo prvo što si rekla, Ako je iko išta sad razumeo, hvala, nek nam javi, nek ne istitluje, hvala vam najlepše. Da, rekla je da joj se sviđa Vučić. Čekajte, gde? Ajde da pričamo malo. Ne, ja mislim da je rekla da joj se sviđa Vučić, ali da voli da priča sa Pajtićem. U stvari voli Vučića. Znaš, to imaš kod devojčice, ono jedan mi se sviđa, frajer mi se sviđa, zato što lepo izgleda, a sa drugim volim da pričam. Ali interesantni su oni koji čupaju za kikice. Da, a on sa kojim priča, on je... Ono što može da čupa sa za kikice. Ne, ja to nikad nisam rekla. Ovo je bio, da. Okej. Hoće ovo da ide? Hoće ovo iseći? Ja mislim da ćete biti jako zadovoljan tvojim političkim izlaganjem posle ovoga. Pa i ljubavni neki način. Nekakvim ljubavnim. Ovo je sve stvar poštovanja. I afrodizijaka. I harizme. Jeste. Dobro. Nastavljamo sa ostalim temama, dok se malo ovde... Čekaj, malo to ukladimo, vidim ja da je ovo... Čovječe, ovo sve što je ispričala. Čekaj, evo sad će se ona skinuti, dobro. Uskoro će posebna edicija najpopularnije društvene igre Monopol, zamislite, biti tematski posvećena našoj zemlji. Srbija kao monopol, to i nije neka novina, ali ovoga puta ljubitelji društvene igre imaće priliku da predlože šta žele da vide na tabli Monopola Srbije i mi smo se malo uključili da vam ponudimo šta bi se to moglo naći. Kao i o svim bitnim stvarima za našu zemlju, i o ovoj se odlučivalo van nje, konkretno u Londonu. Tu je gospodin Monopol ušao na sastanak i ništa nije govorio, samo je ušao tamo i na kartu pokazao prst na Srbiju i kad je pokazao prst na Srbiju, znali smo da, moramo da odradimo Monopol Srbije. Pa, gospodine Monopol, mnogi su se toga odavno dosetili. Konkurencija u Srbiji je po pitanju monopola žestoka. Ali da poslušamo savet stručnjaka. O čemu se u stvari radi u ovom monopolu? Šta monopol zapravo radi? Donosi pravu sliku vremena u kakvo je Srbija danas. Predstavlja kulturu, spomenike, posebna mesta širom zemlje. A pa kulture i spomenika bar imamo. I mi smo rešili da sugerišemo šta nikako ne bi smelo da izostane sa table srpskog monopola. Obavezno spomenik najvećoj srpskoj starleti. Uostalom, po čemu smo poznati ako ne po njima? Gde su starlete, tu je i kultura i zato Muzej savremene umetnosti i Narodni muzej. Dok stigne tabla, možda se i otvore. Kao pandan, na primer, londonskom Tjubu, stanice Beogradskog metroa. Turistički biser sa juga Srbije, Kuršumlijska banja. Fali nam još samo neka ekskluzivna i skupa lokacija pored reke sa visokim kulama. Cilj je naravno kupiti što više polja na tabli i na njima izgraditi kuće i hotele. Ali treba paziti jer koga izda sreće na kockicama može da završi u zatvoru. A onda je džaba igrao. Ili možda nije. Ipak je ovo Srbija. Eto, to je bio Monopol. Mi smo se malo sabrali. Znaš što sam ja shvatila? U stvari, mi malo pričamo o botovima, a mi ovdje imamo jednog. Svinje si ti video? Čija je Golena Pajtićev bot, Čedin bot ili Vučićev? Pa, višestruki plaćenik, shvataš? Ljudi, molim vas, ja sam došla da pričam o Kim Kardashian. Ma dobro, o Kim ćemo da pričat ćemo o Kim, nego sad o srpskim Kimovima pričamo. Kimama, Kimovima. Ta tvoja podrška koju daješ političarima, jesi to naplatiš uredno ili... Pa ne, ja samo smatram da kao javna ličnost ne treba da se plašim da iskažem svoj stav, svoje političko. Sad si iskazala divljenje, nema kome nisi. Ljudi volim. Jesam zaboravila nekoga? Ja mislim da si Volina. Znaš šta, možda ako postoji stranka zelenih, možda jedino njih, evo i sad i njih nahvali. I Velju Ilićevi se hvali. Velja je divan, jedan pravi onako domaćin Srbin. Srbin, eto viš. Kakva šlihtera, strašno. Što se ovo pretvorilo strašno. Upravo, nebu. Ma ne, bez kičmenama ne, Bože, sačuvaj dobiti. Bez kičmenjak, u lepoj formi, ali tu je još malo ima. Evo, ti si daleko od jedne druge dame. Pokaži joj, molim te. Posle ovoga, čisto su... Da, o njoj možete misliti šta god hoćete. A nije Jelena Karleuša. Ali da možete poslužiti, može poslužiti kao modni detalj. I nije Jelena Karleuša. Dobro, teško, sve dok već nije pronašao i tu mogućnost iskoristiti neku damu kao modni detalj. Tačno, dakle, pogađate vi, pričamo o Angeli Merkel, koja je postala pravi modni hit u Nemačkoj. Evo recimo, ona je modni detalj kod jednog vodoinstalatera iz Münstera ili iz Obezdoh. Obratite pažnju. Dakle,
čovjek ima majicu gde dolazi Merkelova i njegov gluteos. Tako, zahvaljujući Merkelove dolazi do jednog lepog izražaja, lepo za oči, lepo za dušu. Evo, dobijemo kompletno Angelu Merkel. Mogu ti reći, površno me razumeš, JK, ali ti bi mogla biti nove majice. Si razmišljao da patentiraš ovakvu majicu? Da patentiraš ovakvu majicu. Ja sam, za srpske vodoinstalatere. Kada je reč o Angeli Merkel, imala tu čast da za nemački politički nedeljnik Fokus dobijem priliku da ocenjujem njen modni stil, i to je čak bilo ovako objavljeno na jednom zavidnom prostoru. I ja sam iskoristila sve moje diplomatske veštine da ne kažem ono što stvarno mislim o njenom odevanju i tako da. Ako si je nahvalila ko što si malo prije srpske političare... Nisam, rekla sam da ona ne treba da se bavi modom, treba da se bavi onim što najbolje zna, to je politika, da bi moda samo skretala pažnju. Osim što su te zvali za te ozbiljne političke časove. Ali pazi, ako bi sad ozbiljno pitali, recimo šta misliš o modnim detaljima Aleksandar Vučić, on bi se najbolje govorilo. Kako da ne kažem? Šta misliš? To je čovjek izgleda nonchalant, a o Pajtiću također. On je pre izgledao u modnom smislu jako loše i mislim da nije vodio računa o tome, ali mislim da se sada neko i tekako pozabavio njegovim tim stylingom. Od frizure pa do boje odela, kroje odela. Uvek ima taj malo onako sako takopčani, dobre boje, dobre košulje i kad je ležano i kad je... Čekajte, stane. Čekaj sad. A piti me za čedo. Ja mislim da dalje ne može. Ja mislim da dalje ne može. Pa ti nisi da ti rovariš. Dobro, piti me za Ivicu. Čekaj, koja je opozicija? Evo, piti me za Đilasa. Dobro, da pričamo o tome. Ja mislim da više stvarno političarima nema šta da se priča, nego kada si to bila u Nemačkoj, kad si davala te ozbiljne intervjue o ozbiljnim časopisima. Nisam je bila u Nemačkoj. Nemci su došli kod mene i kući. A tebi su na noge da... ni Nemci više nisu što su nekad bili, kad Leuši na noge dole. Nemoj tako. Nemci su uvek cenili kvalitet. Dobro. Pa sad, dobro. I oni su posebno su pohvalili tvoj modni stil. Tačno. Sad ja stvarno ne znam da li je to za pohvalu ili ne. Nisu samo to. Pa nisi valjda muziku. Čekaj. A što kažeš da si muziku ti pohvalila? Srce moje. Moram da te razočaram. Stvarno su muziku pohvalili? Srce moje. Rekli su da sam... Slušaj, moram da ti kažem. U prime time-u nacionalne nemačke televizije je išlo da sam ja najveća evropska zvezda, preteča Lady Gage, najveća ikada, pop ikona i najveća balkanska zvezda koja peva pred 40.000 ljudi, pustili su kadrove samo koncerta na Ušću i došli kod mene da urede ekskluzivni intervju. Izvini, ko je prevodio Srce moje, ja se stvarno izvinjavam što tvoje mišljenje ne ide up to date. Ti si pase. Čovjek prošlosti. To je pase. Da, što ti misliš o meni je pase. Sada je vreme da postaneš moj fan, a uskoro i bot. Ne može, za njega spasa nema. Znači ti si sigurno da je taj prevodilac bio okej. Taj što ti je prevodio sa nemačkog, sve to. Ajde, jer imate snimak, pa da pustimo. Nemo, ja imam nešto namjeru da ga gledam, pravo da ti kažem. Zašto nećete da Vđe gleda? A onda na repeat. Zašto oni žele Vđu sve najbolje, ne žele da upropaste Vđa. Kaži nešto, podrži me. Ne, pa vidiš da te branim sve vreme. Dobro. Ne, mene interesuje, evo još jedno pitanje za Vđa. Kako ti preživljavaš to što svi svetski mediji pišu superlativo o meni? Ja da ti kažem... Kako se ta greška desila? Svetske medije. Kako se desila ta greška? Znaš kako, pa sad ti ne kaže o kome su se dobro pisali svetski mediji, izvini, molim te, neću da te poredim s nekim... Posebno nemački. Ti je nebitni američki. Da se ne vraćamo na istorijske ličnosti iz prošle. Ali evo, pošto ovi moji, ali u stvari domaći mediji... Čekaj, stvarno pustila svoju muziku i oni su rekli to je super. Samo mi to reci. Oduševili su se. Dobro. Nemci, ne čudo što su propali. Ne, izvini, nisu samo Nemci. Reč je o najgledanijim talk programima, šovovima u Americi, Engleskoj, znači od Velike Britanije, pa čak smo došli i do Kine, Izraela, Arapskih Emirata, Rusije. Stvarno sam imala priliku... Ugrozila i Valtera, shvataš? Imala sam priliku da o meni i o mojoj karijeri piše preko 1500 svetskih medija. I ja stvarno onako moram da kažem da ću se već onako utešiti tom činjenicom s obzirom da mediji u mojoj zemlji nisu tako blagonakloni. I niko to nije
već ću se nekako tim US Weekly-im ovako obrisaću suzice i bit će mi malo lakše, pogotovo kada budem gledala sledeću emisiju u kojoj ćeš ti opet da me vređaš. Ja ću opet da pustim taj RTL i nekako će mi biti lakše što me ti, koga mnogo cenim i volim, ne voliš. Nije da što te ne volim, ja samo ne slušam tvoju muziku, a to ne veze lično. Ali ne smeš ti kao javna ličnost koja sedi ovde pred kamerama, tačnije, i ljudi gledaju pred malim ekranima, da vređaš milione ljudi koji vole to. Ja tebe ne vređam, ne vređam ničeg, ja samo komentarišem tvoju muziku. Ja želim da ti izgovoriš i to će se na kraju desiti. Ja ću dolaziti u ovu emisiju. Sve dok ti ne postaneš moj fan. Pazi, ovo je već drugi put. Ne, čekaj, izvini, molim. Postoje granice, čak i ja poštujem relacijom granice. To se neće dogoditi. Izvini, ali ti znaš neku moju pesmu? Ja čuo sam 2, 3. Ajde, kaži jednu. Zove se Krimi rad, recimo. Zašto ti se ne dopada? Sve vezano sa kriminalom, vezano je za još jednu drugu tvoju koleginicu, a tome ćemo malo kasnije. Pa srce moje, sad si moj favorit broj 1. Eto, viš. A ni više ne sad ne moraš da voliš moju muziku. Pa i neću. Ali čekaj. Dakle, dok su kod svetske mode. Znaš kako me mržnja vas je spojila, da. Pa i obostrana briga. Čekaj, izvini, moram pitam ovo ozbiljno pitanje kada već pričamo o nemačkim medijima. Šteta što je ovo live, inače bismo ovo sekli, a mi bismo se ovde sve potukli. A pazi, ali u želatinu. Ili u čokoladu. Idemo dalje, Vladimir. Pa viš što priča. Buduća Vučićeva mala, viš što priča. U sve već sada, portparolka. Mislim više za tu poziciju. Ali recimo, čekaj se. Ili šef diplomatije. Može, šef diplomatije. A ne, izvini, to je Ivica. Dakle, kad smo već kod svetske... Ja sam Vučićeva kontra, molim se. Ajde da uozbiljim. Kako si kontrast te, sad ti ovakav, znaš šta, možda si pre ove emisije i bila posle ove emisije, za to se nećeš moći izdavati. Ali da se vratimo u mudi, da se vratimo Kim Kardashian. Mogu ja na kraju da se vratim pitanju. Dakle, hoćeš li da tužiš Kim Kardashian zbog ponašanja tvog izgleda? Ili će Kim da tuži tebe? Ko je Kim od vas dve? Molim te, otkri mi tu tajnu. Pa evo ja moram opet da te edukujem malo. Svi svetski mediji misle da ona oponaša mene. Zašto ti sad uopšte dovodiš u pitanje da li je to obrnuto? Uopšte ne treba na tu temu da vrtiš vodenicu. Znači, ne da je neću tužiti, nego sam joj zahvalna što je ekstremnom sličnošću sa mojim izgledom, stajlingom, frizurom, šminkanjem, oblačenjem, modnim kombinacijama skrenula pažnju na mene svih svetskih medija i napravila mi PR koji ne može da se plati novcem. Hvala je. I samo da te pitam, u znak zahvalnosti ti sada lajkuješ njene fotografije ili ona lajkuje? Da, ona lajkuje moje. Pa ili ti uzvratiš neki lajk? Ne, ja sam, imam taj srpsko-slovenački, pošto sam ja i slovenka, poluslovenka, da. Imam taj balkanski metod da neću iz principa da lajkujem ništa, čak sam je i otpratila sa Instagrama, ali zapratit ću. Ona je ispala prava šmekerka. Ti si dvojkirala se Kim Kardashian s Instagramom. Pa, znaš šta, ono što sam ja rekla u tim intervjuima mojim za, ne znam, na primjer, US Weekly i za RTL, je da za razliku od nje ja nemam porno uredak, kao što bi rekli braća Hrvati, porno snimak, ali imam 20 godina blistave karijere. To zvuči kao reklama za CIF. Sve blista. Sve blista i ja, za razliku od nje, imam profesiju. Koja je tvoja profesija? Mislim, kada kažeš profesija, šta? Ja sam, što bi Nemci rekli, preteča Lady Gage i najveća. Pa nije to profesija. To nije profesija, to je pridev. Profesija diva. Evo, sedite sa divom, kako bi rekli stranci. I jednog dana ćete biti ponosni i pričat ćete unucima da ste sedeli sa mnom u emisiji. Znači, da ste me ne, srce, bit će 102 puta, pošto će ja sad dolaziti sa mnom. Zamisli ovi... Čekaj, ja moram da... Hajde, reci. Jesmo nešto pili pre emisije? Nemoj da me ogovoriš, a da ne čujem. Ja nisam, nego samo u stvari shvatam koliko su svi ovi političari te doktorate uzimaju, te magistrature. Treba škola za dive i vidiš. A dive se rađaju, dive se ne postoje. Dive se rađaju. Tu botovi ne pomažu. Tu botovi ne pomažu. Ja samo obljavim. Zapisujte. To se inače zovu karleušizmi. Na Twitteru postoji hashtag karleušizam. Sve što Jelena kaže, sve što Karleuša izgovori... Je karleušizam.
je karleušizam. Kako Dara od Radojka karleušizam. Vidiš, ja sam sad ponovila dva karleušizma. Kako Radojka, to moram priznam da mi se to Radojka dopala. Dara Radojka, tako. Dok ovde cveta ljubav između Jelene Karleuše i Vođa, vi malo predahnuti. Vraćamo se... Meni možda i neće biti u ostatku emisije. Karleušizam. Meni je još isto izam drugo, ali ti neću reći. Biti najpoznatiji karleušizam, pa Karleuše. Ponovo ste u Bulevaru B92, kao što vidite, podsjetimo, to je Jelena Karleuša, tvorac karleušizma. A ti si, mogu ja da kažem, ti si od pre nekoliko minuta, ti si prvi zvanični karleušista. Pazi, imali smo platonizam, imali smo ničizam, ali imamo sad i karleušizam. Karleušizam, da, i karleušistu. Karleušistu. Mogu da citiraju Marilyn Monroe, jednog dana će se citirati i mene. Dobro. Marilyn, hvala ti. Znaš šta, možda će i naše neke replike, možda neko naše pitanje će biti... Vi ste već ušli u legendu, drugi put sa mnom. Izvini, ja sam prvi put. To se ne dešava. Ali postoje legenda. Vama je ovo drugi put. Nama je ovo drugi put. A treći će biti... Najbolji. Da, treće sreće. A ti si jedina do sada ovde sela drugi put u tu stolicu. Baš na tu stolicu. Baš na tu stolicu. Nismo menjali. Prvi put je bilo jako neprijatno, sad je jako prijetno. Sad ćemo da se prisjetimo kako je bilo na tom vatrenom krštenju kod nas. Ja sam ubeđen da ti sećaš kako je bilo, a sad će ti gledalci... Trenutka. Da si ti ostavio takav trag da ona ništa nije zaboravila. I onda je posle toga nastao karleušizam. A evo kako je nastao karleušizam, poštovani gledalci, poštovani karleušisti. Dame i gospodo, jedna i jedina Jelena Karleuša. Nisam imala puno vremena, pa nisam ništa obukla ispod ovog puta. Dakle, ispod nema ništa. Pa moram da priznam da je ovo jedna od retkih televizija gdje ja nisam zabranjena i uželjela sam se ovako malo kamera. Čekaj, ti nećeš se skidati na kraju emisije, ću što pitamo? Pa ako bude vruće, ako mi neko grenje pojačate, zašto da ne? Baš mi iskreno da vam kažem... Skini taj mantil više. Postoji vruće, stvarno, ali ja stvarno nemam ništa ispod. Imam neku majicu i to je to. Uglavnom, kad je reč o meni, moje muzičke kvalitete komentarišu gluvi ljudi, moj izgled komentarišu ružni ljudi i moj intelekt apsolutni idioti. A imaš gomilu slika gde se vidi da baš paziš na svoj izgled i da potenciraš to. Pa prosto, kako misliš da je tako pogrešna poruka? U zemlji Srbiji. Da. U zemlji Srbiji. Mislim, eto, gdje ljudi ne čitaju, nego više gledaju to kako ti izgledaš. Zar ne? Hoćeš da kažeš da je zemlja Srbija zemlja idiota koja samo gleda, ne čita? Ne, to nisam rekao, neću kažem zemlja. Ali moram da vas pitam, o kakvoj vi pogrešnoj poruci ljudi pričate? Verujem da tebe ništa vezano za žene ne zanima preterano, ali mislim da je to sasvim ispravno, politički ispravno, da ti iznošiš svoje mišljenje, ali možda ne pred kamerama. Mislim, možda imaš u zemlji Srbije ozbiljnih problema zbog toga. Ja sam neko ko ljude kao što si ti apsolutno brani, podržava i... Ljude koje ne zanimaju ženski gaćice. Na primjer, ljude koji imaju malo drugačije sklonosti i tako dalje, ja sam uvijek neko ko onako glasno... Stavila si svoje gaćice i vrlo halter, nemam ništa protiv toga. I onda očekuješ da ljudi pričaju o tvom intelektu. Budimo realni. Dobro. Znači, budimo realni. Ne vidiš problem u toj celoj situaciji. U poruci koju šalješ. I ako neko kaže tvoj Bruce Halter, ti kažeš, znam da tebe ne zanimaju žene. Da. Ovako izvadiš jedne gaćice. Malo pre si došla, rekla da nemaš ništa. Mi naravno smo na žeravici. Razmišljamo... Vi niste na žeravici, vas to ne interesuje. Ja samo pokušavam da vas opustim, da ne budete, da me ne napadate. Ajde, malo opušteno. Evo ne napadamo te, čuče, pitamo. Pustimo se. Ajde, okej. Samo polako. Znači, nisam Hitler, ja inače do večeras nisam znala ni kako se vi zovete, moram da priznam. I onda sam... Svakog dana čovjek nauči nešto. Naučila sam, mada i dalje... Mi smo znali koje nosiš veš. Sad smo naučili. Smatram da su najbolji ljudi onima koji im govore i čine loše, misli sve najbolje. Tako da ja vama u Novoj godini od srca želim još uspešnije, još gledanije, ako je to moguće da imate još gledanije i bolje, pošto znam da je ovo jedna od najgledanijih emisija od svih televizija, da i dalje budete tako oštri i britki na jeziku, da se usavršavate, da manje vređate, a više budete duhoviti i da vam povećaju plate, da ne znam šta... Hvala ti. Veliko ti hvala na ovim lepim željama. Iz tvojih usta Boži uši. Da ne morate da imate, na primjer, ljude u emisiji koje možda niste želeli, a morate jer, ne znam, jer imaju veliku jelku i jelka je lepša od njih.
Viš Bože, sve želje su ti se ostvarile što ti Jelena poželjela. Nisam baš poželjela budem karlaušista. Dobro, ali to te iznenadilo. Naprimjer, ja samo moram da kažem da je To se jednostavno desi, to se ne planira. Ta ljubav postane nešto što se ne planira, jednostavno eksplodira preko noći. Ja sam već ovdje osjetila ta tenzija da je postojala među vama. Ja moram samo da kažem da je Ivan Tomić opravdano odsutan. Žeravica je Žeravica uradila svoje. I dalje radi. Znači na Žeravici ovako sam se trese. Žera. Ali moram priznati da sam bila jako negativna u ovoj... Ma ne! Čini ti se. Ma kako? Sada ti si omekšala moje tvrdokorne stavove o ovoj emisiji i ulepšala svakako i sad je sve tako lepo. Znači ti su sad i karleušistkinja. Vidiš, sad me vrbuje, sad ona me i daje komplimente da bi me vrbovala za svoj pokret. Bot style. Da budem, znači, bot za karleušizam. Čekaj, imaš čemu li su pričali? Pa nema, sve smo pretresli, ja stvarno više ne znam šta bi nam Jelena Karleuša rekla. Sem da vam čestitam Novu godinu. Povećaju plate, što se naravno nikad neće desiti. Sram te bilo. Valjda će, pa je stvarno za plate. Šta? Pa da nikad neće podići plate. Ma ne, pa ti sad kad si morate postao... da budete up to date, ako se svima smanjuju. A čekaj, samo jedno sad, karleušista nije obaveza slušati tvoju muziku? Apsolutno je obaveza, zna sve moje pesme. Onda nikad neću biti! Ne, ti ćeš upravo posle ove emisije dobiti the best of. I za sledeću emisiju, što je već preko sutra... Ja neću odbiti poklon sam već preko sutra će doći da te šta? Preslišava. Već preko sutra bit ću na Žeravici. A i ti ćeš biti na Žeravici, opravdano odsutan zbog Žeravice. Onda ćemo ova lepa mlada dama i ja ostati same u studiju, što je negde bio i cilj. Pazi, ja ću sigurno biti posle preslušanja. Što je negde bio i cilj ove emisije. Vladimire, trebalo je samo da budeš fin i ne bi ti nametala da slušaš njenu muziku. Vidiš kako, meni nije ni nametala, a ti si se tu da ne kažem šta. To je najlepša želja. Moram Nevena da te ne sluša tvoje besto. Najlepša želja koja mogu nekom da poželim da sluša moju muziku, pošto je moja muzika u produkcijskom smislu nešto najbolje na ovim prostorima. Pa nema, sve najbolje. To nema šta. Sad postoje ljudi koji su netalentovani za muziku, nekad i gluvi, nekad nemaju smisla, pa imaju nešto negativno. Pa to sam ja. Blago vama gluvima. Ne, ja sam netalentovana. Ne, ti si gluv. Blago meni. Ti si gluv, ja sam netalentovana. Jelena Karleuša, tvorac karleušizma i što, to je dosta. I vrlo pohvalno izlaganje o našem premijeru, to će biti zabeleženo. Ja sam se pohvalno izrazila večera sa svima, pa i o tebi. Danas je imala niske kriterijume, standard. Čekaj, djavi mi se za sajt, kaže. Dobro. Da, juče si bila naša prva aprilska šala, ne znam da li si videla. Naravno, ko bi ako ne ja. Pa koga bismo mi nego... Nego mene, naravno, uvijek na tapetu. Karleušu, hvala ti što si nam se posudila za jedan dan, a svi vi, dragi gledalci, obavezno sada... Idite, to možete uraditi na svom mobilnom telefonu, bulevar.b92.net. Mi od juče imamo i sajt. Juče nismo htjeli da kažemo da ljudi ne bi pomislili da je 1. aprilska šala. Kada nešto saopštiš 2. aprila, to je istina. Tako si ti saopštila sve ovo što si saopštila. Ako želite da vam sajt bude jako praćen i posećen, pišite samo lepo o meni. Naravno, ja ću to šerovati i milioni mojih fanova će vam dizati rejting. Molim te sada odmah šeruj po završetku ove emisije. Mi želimo da nas Nemci čitaju. Tačno, ali Nemačko da haštegu. Pa ne samo Nemci. Japanci, Kinezi, Koreanci, vanzemaljci i ostalo. Ceo svet. Eto, to bi bilo to. Drugi put Jelena Karleuša u Bulevaru. Nemo molim te. Prijetno. Molim te bez best-ofa, bez muzike, molim te. Gledanje emisije omogućio Rimmel London.